predlog.Narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević, na osnovu člana 92. stavovi 2. i 4. Poslovnika Narodne skupštine, predložili su da se dnevni red sednice dopuni tačkom – Predlog zakona o dopunama Zakona o visokom obrazovanju, koji su podneli Narodnoj skupštini 26. septembra 2014. godine.Da li narodni poslanik Zoran Živković ili Vladimir Pavićević žele reč?Reč ima narodni poslanik dr Vladimir Pavićević. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče Narodne skupštine gospodine Arsiću, poštovani ministre Selakoviću i poštovani gosti iz Ministarstva pravde, još 26. septembra prošle godine, poštovana gospodo, uputili smo u skupštinsku proceduru predlog dopuna Zakona o visokom obrazovanju. I po ko zna koji put, dame i gospodo narodni poslanici, predlažemo ovde da se ovaj predlog dopuna zakona uvrsti u dnevni red, jer smatramo da državne institucije naše republike, a pre svega Narodna skupština kao centralna politička institucija u našoj državi, treba da reaguje na teške prekršaje principa akademske čestitosti, poštovana gospodo. Evo još jednom ovde da podsetim i narodne poslanike i naše goste iz Ministarstva pravde danas, da se akademska čestitost, poštovana gospodo, temelji na samostalnoj izradi pisanih radova i na striktnom poštovanju tuđih autorskih prava. A da je najteži oblik prekršaja principa akademske čestitosti plagijat, poštovana gospodo. Ministar Verbić nam je poručio da naš predlog dopuna Zakona o visokom obrazovanju, koji podrazumeva uvođenje principa akademske čestitosti u Zakon o visokom obrazovanju, predstavlja prodavanje iluzije, poštovana gospodo. To je, gospodine Arsiću, za akademsku čestitost rekao ministar Verbić. A ja smatram da danas ovde svi zajedno treba da poručimo ministru Verbiću i svim drugim ministrima i predsedniku vlade i predsedniku republike da diplome, poštovana gospodo, ne smeju da se falsifikuju, da naučna zvanja moraju i u našoj državi da se stiču na čestit način, poštovana gospodo, i da tako mi saopštimo ovde da kao država i kao jedna od najvažnijih institucija u našem političkom sistemu šaljemo poruku da i mi hoćemo da budemo deo prostora visokog obrazovanja koji danas već postoji u Evropi i da hoćemo da budemo društvo znanja, poštovana gospodo. Svi ovde, ja mislim, znamo da znanje ne može da se falsifikuje. Odmah se vidi ko zna, a ko ne zna. Ali moramo da uredimo naše delanje tako i u oblasti visokog obrazovanja, da ni diplome ne smiju da se falsifikuju i da se zvanja stiču na čestiti način u skladu sa principom akademske čestitosti. Vreme, poštovana gospodine. Hvala vam. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam. Za 19, protiv 1, uzdržan niko, nije glasalo 161 narodni poslanik od ukupno 181. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.